Iz oceno neće da ocenjuju. Ja sam Marija Markanović. Marija Markanović! Ja sam bivši đak ove škole, moje dvoje dece idu ovde u školu, a trenutno sam vam zapisničarka u Savetu roditelja. I sad navikla sam ih stalno da nešto pišem. I evo sad sam nešto napisala i za danas. Nažalost. Bravo. Zdravo, kičmenjaci. Zdravo. Zdravo ljudi koji imate kičmu, ali pravu. Pravi ste ili se kaže pravi ste. U našem društvu ima puno onih koji imaju skoliozu, diskus herniju, dugogodišnju iskrivljenost, sad je već deformitet. Pa mi smo ovde zbog njih i svih ovih iza mene koji imaju kičmu. Kažu da ove komplikacije izaziva strah. Kad se ono baš plašiš, pa strah najpre udara na pršljanove, pa na glas, pa vremenom počne na srce, onda i na razum. I znate sami, ne počne kičma odjednom da vas boli, postoji put do njenog krivljenja. U početku bude neprijatno, pa žmarci, pa vas žiga, pa probada, ali svi uglavnom u tom početnom stadijumu pravimo grešku jer zanemarujemo taj bol. Olako shvatimo da se neće da proširi, a ono podmukli strah nastavi da prodire sve dublje i dok vi osvestite, eto već ste pognuti, ne možeš da se okreneš, ne možeš da pogledaš iza sebe, ne možeš da pogledaš ispred sebe, ne možeš da pogledaš oko sebe, a ne možeš ni ljude u oči da pogledaš. A tako pognutom, tako savijenom, tako prizemljenom, oči ti samo na dole gledaju. Onda se ta zebnja nekako uspe uz kičmeni stup i krene na glas. Ostaneš bez glasa pa pomisliš više puta, bolje da ćutim jer i ovako šta da kažem, ništa se neće promeniti, šta ja tu mogu, bolje da gledam svoja posla, svuda je sve isto. Onda vremenom taj isti strah zarobi ti srce, jer više nisi tužan, ni zbog koga. Ne tičete se kako je gospođa Firić, ne pogađate strahota koja se desila Sonji, ne raduješ se ni zbog koga, već samo gledaš ono svoje parče zemlje, svoje parče tla, ono koje i tvoji vrhovi cipela ubadaju iznova i iznova. Zanemaruješ i taj znak. Nastaviš tako kriv. Sad ti je već strah ušao u glavu. Razumno ti je sve, prihvataš sve. Mozak ti sam piše opravdanje. I to sve brže, sve jače i sve bolje. Ti više ne misliš na odgovornost. Zašto? Zato što znaš da ćeš moći da opravdaš sve. I sam vidiš da smo bukvalno došli do tog bukvalno sve. Dok se navikavaš na tu neprirodnu krivu kičmu i dok smo se navikavali na neprirodne kičme, desio nam se ribnikar, dubona, orašje. I svi smo se tu slomili, ali nismo smeli dalje. Ljudi, nismo smeli dalje. Pa nam se desio Novi Sad. Moramo da shvatimo, da moramo da se uspravimo, da se držimo čvrsto i jako, da se držimo zajedno i da naši kičmeni stubovi budu stubovi, da nam prosvetna nastrešnica ne bi tresnula o zemlju. Jer ako nam školska nastrešnica padne, gazit ćemo sopstvenim cipelama sopstvenu decu. Molim vas, kičmenjaci, molim vas, da oni koji nas ne podržavaju i žive u nekom begu od stvarnosti, da i njima pružimo podršku. Pričajte sa njima, dajte im spisak onih 15 nevinih ljudi koji smo izgubili u treptaju oka. Među tim žrtvama su bili i studenti i đaci. Recite im, neka zamisle da su sad tih ubijenih 15 ovde. Šta bismo im rekli? Šta bismo im rekli? Šta je opravdanje da se ne solidarišemo svi? Jel bi rekli,
ne smem, nisam za stalno, ili imam kredit, ili dobit ću otkaz, ili neću moći u penziju. Jel biste ćutali ili biste opet krenuli da pišete sebi opravdanja? To ih pitajte. To ih pitajte. Ali ljudi, u svakoj nesreći ima nešto dobro. Naše dobro, naše javno dobro, oni koji su doktori za kičmu, da znate na koga mislim? Mislim na studente. Nije bilo teško pitanje. Mislim na naše studente i srednjoškolce. I šta oni rade sa kostoboljom i sa strahom? Oni se usprave, kao ova devojčica ovde. Bravo. Oni se usprave, oni se protegle iz sve snage i udahnu u punim plućima. Rašire ruke, pozovu sve nas i idu napred. Vide i iza sebe, i oko sebe, i ispred sebe. Sve gledaju pravo u oči. Hodaju lagano ispravljene glave. Eto vam rešenje za sve naše bolesti kičme. Ispravite se. Dok vi razmišljate o opravdanjima, to jest dok neki razmišljaju o opravdanjima, njih gaze. Doslovno nam gaze. Tuku, ujedaju. Mi smo ovde zbog naših nastavnika i zbog naših učitelja. Mi smo ovde zbog svih onih koji im daju podršku. Dajte i vi podršku kolegama s kojima radite, jer niko normalan ne može da kaže da je ovo normalno. Pozovite ih da dođu među nas kičmenjake. Dođite da se zagrlimo i samo gledajte i radite šta naši pametni i lepi i mladi ljudi i naša deca rade. Oni nam drže lekcije koje su naučili ovde od vas, od vaših učitelja, njihovih učitelja, naših učitelja i nastavnika. I nemojte sad da ih ostavite i da ih izdate. Podržavat ćemo ih dokle god im ne ispune zahteve. Ti zahtevi su njihovi, ti zahtevi su zdravorazumski, pravedni i ti zahtevi su i naši zahtevi. Teoriju su očigledno naučili, a evo ih već 2 meseca idu i na praksu. Gledajte ih, pratite ih i zahvaljujte im svaki dan. Hvala.